I'm a Trumpster motherfucker. Mislim, ljudi, dobrodošli na ovaj klip na kanalu. Danas radimo devetu reakciju na klip. Današnja reakcija je na klip Isero Jasrštajnju, pa već bi se mogli da počnemo. Vidimo što ima da kaže dečko. Ćao ljudi, danas ćete gledati Migici 99 i sad ćemo snimiti istragu o Jasrštajnju. Da, gledate Migi 99 i sad ćemo raditi istragu o Jasrštajnju. Mislim, i televizija se čuje pozivnje jače, glasnije nego on i ne znam šta da kaže. Idemo da vidimo i ostatak. Prvo pitanje. Da li Jasrštajnju obožava Fantu? Pa pošto on stano, ja mislim, priča o Fanti, ja mislim da on voli. Mislim, šta ako stano ima Fantu oko sebe, znači voli Fantu, mislim, ništa veći dečko je o tebe, ne znam šta da ti kažem. Gledajte. Zašto ga svi obožavaju? Pa, možda je popularan. Jok nije popularan sa, ne znam, ni ja sa 300.000 suba, Jok nije popularan, nego ćeš ti biti popularan možda umjesto njega. Mislim, šta veći i kada da si takav. Ne znam, ima dobre video snimke, ne znam, u mene je popularan. Misliš da je tebi sam popularan? Pa popularan je svima, nije samo tebi, čovječe. Ajde. I treće pitanje. Zašto on ne traži manje prijatelje? Pa možda on ima 19 godina, ako to niste znali, pa... Ne znam, ja, ajde na drugo. Šta kaže 19 godina, kao i sad se zbunio, kaže... Ajmo, drugo pitanje, bilo, to jest, idemo da vidimo šta ima da kaže, istražite o Jasrštajnju. Drugo pitanje, četvrto pitanje. Mislim, šta ti je dečko, šta si zabavilo sad, čovječe, mislim, ajde, kreni više četvrto pitanje da vidimo šta će kažeš. Inače... On je, ja mislim, dao svima autogram. Kako da nije dao autogram, a kao su bili na Balkan Cube Festu, jeste dao autogram, što ne bi... Svi su bili na njegovom Balkan Cube Festu. Što kaže da na njegovom Balkan Cube Festu, ma kakvi to... Pa, dečko je, to nije njegov Balkan Cube Fest, nego je Balkan Cube Fest svih YouTubera, nije to samo njegov. Fest? I to je to, ja ne znam više što da kažem o njemu. I čao. I jo, kako se sad završavaš kraj, i čao. I kao što vidite, radili smo reakciju na njega, mislim šta reći. I ostavite like, share, subscribe i komentar. I ovo što tražimo video, ne mislim, stvarno se šalim. I to je bilo to, vidimo se u sljedećoj epizodi, čao.